Ukrajinsko rukovodstvo je počelo da formira jurišnje jedinice od izuzetno cenjenih kadrovskih oficira generalštaba koji posjeduju tajne informacije, a to bi moglo da ugrozi bezbednost Ukrajine, ocenio je penzionisani general oružanih snaga Ukrajine Sergej Krivonos za YouTube kanal Prija Moj. Da se 60% generalštaba pošalje u rovove, pa to je još jedan populizam. Ovo već prevazilazi sve okvire, rekao je Krivonos. Prema njegovim rečima, bit će interesantno kada se neko od tih oficira nađe u zarobljeništvu. Nadam se da ste svesni kakvim informacijama i znanjem vladaju oficiri generalštaba, a ovi ih šalju direktno u prve rovove, rekao je general. U zarobljeništvu tako vredni kadrovi mogu da otkriju informacije koje su izuzetno osetljive sa stanovišta državne bezbednosti. Bolje bi bilo da se smanji broj ministara i zaposlenih u vladinim organima u Ukrajini tako što će oni biti poslati na front, a ne da se žrtvuju ključna vojna lica generalštaba, ocenio je Krivonos.